E sad za kraj, ti si bio kod lekara, da. Imao si uput, bio si u Tigrovu ambulantu i upisali su te tamo za 20 koji? Upisali su me za 21. da se javim kod interniste u vezi snimanja eha srca, međutim ja treba da prekontrolišem i još ja, neke stvari. Ja ti to ranije ne znam da li sam ti rekao, direktor bolnice Goran Petrović je rekao sve što treba, hoće pomogne, tako da ću posle Božića da ga zovem, da skratimo taj rok i ako je moguće tamo do 15. da odeš. Pa dobro, treba da idem na te kontrole, ali ako treba neka operacija, ja se ne plašim ni jedne operacije. Najbolje to se uradi, ne znam, u nekom drugom gradu, jer lekari su se promenili. Da, dosta... nećemo da ulazimo, pušti ih, neka ti oni pomognu, pa ćemo da vidimo. Pa daće Bog, ali... Daće Bog.